Nisam se bavio budžetom, retko sam se bavio budžetom, jer sam smatrao da su drugi kompetentni za to, ali kao član komisije za dodelu sredstava nevladinim organizacijama, a tu je i predsednik komisije, ako se ne varam, mi smo podnosiocima zahteva dodelili pare, ali ne znam kako je stiglo do toga da Udruženje žena u Ulmi dobijaju 170% od predviđenih. To je umesto 70, 100 hiljada i 20. To su pare date za iće i piće, kako sam ja rekao na komisiji. Ja uvek sam rekao da moramo da pravimo selekciju kome dajemo pare iz budžeta, a kome dajemo pare da se vesele i da se druže. Treba dati određenim udruženjima, kao što su multipleks skleroze, udruženja borbe protiv određene bolesti, a ne za onima kojima treba da bi se družili za iće i piće. Zato ne znam po kom osnovu ovi iz Ulme su dobili ovaj iznos. Takođe, lokalna e-medijska mreža je i ovde na ovoj klasifikaciji naknade za donaciju nevladinim organizacijama, a i na onom delu gde se daju pare sredstvima informisanja. Po kom osnovu? Po dva osnova neko dobija pare i koji je razlog. Socijalna davanja zaposlenima, to je za predškolske ustanove u selima, socijalna davanja zaposlenima, to je isto prekoračeno, 266%. Isto tako, za zgrade i građevinske objekte, sredstva samodoprinosa, ne znam, jer nije planirano za mesne zajednice po selima, a vidim da ovde su data određena sredstva, naročito su data sredstva i samodoprinosa za Vlajkovac, znajući da u Vlajkovcu taj samodoprinos uopšte nije uspeo, jer nisu slušali kako je treba da se taj samodoprinos realizuje. Ono što je rečeno za sredstva data sredstvima informisanja, uopšte se nije poštovalo zakon, što je rekao i gospodin Matić, uopšte se nije poštovalo zakon, nego se dalo onako kako se htelo, bez određenog kriterijuma. Ja na opštinskom veću sam tražio da se formira komisija, da se određuju kriterijumi, pa tek onda da se sredstva daju, međutim to nije prihvaćeno, to se dalo kako kome se htelo i ovde isto ima e-vršac. Ko je taj i zašto po dva osnova je taj primio? Ono što sam u jednom delu učestvovao u ovim projektima sa Rumunijom i direktno nisam bio u ovom projektu IPA za dekorativno osvetljenje crkava, ovde se kaže da od tog projekta opština je imala 141.461,57 eura. Ja ne znam šta je to, jer ja znam tačno i čak sam i proverio, gledao sam. Rumunska crkva bi trebala da dobije 102.746.000, Katolička crkva 211.974 i Pravoslavna srpska crkva 112.660. Gde je razlika para, to je otprilike 427.000 eura, razlika para od 427 do ovog iznosa koji je ovde naveden u izveštaju.